Ohrabrujuća vest, posle zabrane devetostrukom šampionu Australijan Opena Novaku Đokoviću da brani titulu jer nije vakcinisan, pojavila se bojazan da više neće nastupiti ni na jednom Grand Slam turniru i da će 21. rekordna titula ostati samo san. Posle Australije, Francuska uvodi obaveznu vakcinaciju sa strane sportiste, ali u moru loših vesti za najboljeg tenisera sveta pojavila se jedna ohrabrujuća. Po svemu sudeći, Novak će propustiti Roland Garros, naravno ukoliko su međuvremeno ne vakciniše, ali kako stvari sada stoje, bit će mu dozvoljeno da nastupi na Wimbledonu. Ministarstvo sporta u Parizu saopštilo je da će vakcinacija uskoro biti obavezna za takmičare u toj zemlji. Izgleda će Wimbledon ostati jedini veliki turnir gde će Novak moći da nastupi, jer informacije iz SAD-a kažu da će na Indian Wellsu i Miamiju vakcinacija takođe biti obavezna, tako da bi u US Open verovatno sledio njihov primer. Dakle, Wimbledon bi mogao da postane jedina Đokovićeva šansa da osvoji svoj 21. Grand Slam. Najstariji turnir na svetu počinje poslednje nedelje juna i veliko je pitanje šta će se do tada sve izdogađati.